Gdje si, brate? Brate, šta radiš? Kako se zoveš? Mihajlo, Šta ti radiš? a ništa, ovdje prodajemo malo moji drugari, ja limunadu, skupljamo za čeparac, ja sebi za patike neki i to. Šta je ovo? To je limonado. Da, brate, Ovo je domaća limonada. Da. Koliko košta? 100 dinara. 100 dinara, važi. Nije loš. 500 dinara, to je to. Stvarno? To je to. Hvala ti puno, brate. I koliko košta tvoj patika? Pošto znam 15.000. Ajde, idemo da kupiš patika, ajde. Stvarno? Ajde, dođi. Koliko imaš godina? 14 godina? Da. Ajde, ti slušaj tvoj majka. Da, Uvijek? uvijek. Ajde, ako ti sluša taj majka da kupiš patika, ajde, dođimo. Koje hoću ja biram. Ajde, brate, uzmi šta hoćeš. Hvala ti puno. Ne mogu ovo da kupim. Uvijek košta patika. Gotovo. Ovo je lepo, brate. Koliko? 24.599, znači. Samo napred, nikad nazad. Slušaj tvoj majka. Jasno, I brate. samo fokus na škola, važi? Jasno.